bro. Kami došli, ja nisam jeo sad. Jeli smo i dvoje. Jel? Da, ima, brate, ono, u onom paketu sve suvo. Znači, riža i ima ono filetina, onaj karabat. Kocimo, sve ono. Bez kocimo, samo ono. A svi imao I ima vegetarijansko. Ja neki mama jede vegetarijansko. Obezbeđenje skroz. Pa ne znam što ga vodi napolje. Pa ne znam, jedno ga tamo stoji onaj, znaš, jedan, ali treba da imaju oni volontere. Zna kud on uđe. Trebaju volontere da imaju i da... Jebi, ne možeš, pa kad je puno ljudi, ono, ponekle možeš. Kad je ozbiljno obezbeđenje, onda nema priče. Ma ja. Pa tamo ono, na Kroacije, brate, oni kad dođu, ali ako prođeš linije, nema šanse. Nema, nema. On je profi. Ima, brate, ovi sudaca imaju neke čudne, ona, gledam ovako, pratim. A ima raznih odluka i nekih... Ne, ne to, nego čudno kretanje, čudno faca, znaš, lice, grimase. Vidiš da su nekako, da nije prirodno, ja, ona. Meni kad je dosadno, brate, kao stavcu mi je dosadno, ja nemam želju da se spokrenem. A kad ono dođe, neka dobra borba, kad, ne znam, kad su ono stariji malo bolji, onda znaš... Ono, ne, dobro, vidi. Dobro, nisam, hoću da kažem, ima, čudne, da, da. Čudne, čudno kretan, čudne gestikulacije. Ono, suci, kad ti ozbiljiš, kad si uživiš, da. Imaš, fino to izgleda, ali ima neki tako čudni grimasa, čudni pokreta rukama, nogama, tijelo, ima nekako neprirodno skrojeno. Pa onda opet ustavi sljedećih, pa onda nešto pravi neke face, nešto, pa onda da. Pa 5 sekundi, znaš, ustavi, pa se češka, pa ovako, pa onako, evo te rekao, pa znaš, hvala što se ustavio, što razmišljaš pola sata. Kao da mu dam opomenu za ne znam ja šta. Mislim, nisam ni ja ono, ali jebi ga. Sliku Marije. Bila je sa mnom u Tursku. Šest, jedan, sedam. Sedam i tri, deset. Ovdje je devet, deset i radim na dva. Ja tako, ja ću da. Ne pišem ovdje. Pa ne mogu. Ružno mi izgleda. Sudom ne pišem. Pa ne pišem ja nikad. A ja uzmem lepo, napišem, ovo istrpaju, jebote, dođu ovako, pa ovo kolona, rekao, ljudi, šta radite, ja uzmem ovako, ja uzmem najprostije što možda bude, ovako, čonkom, napravio kamčun, brate, pišem ovako, napravio dva boda, tri boda, i sad znam da je ono, 3, 2, 5, brate, pišem ovom, pišem ovdje kamčum, aha, znam, dodam plus 1, znaš, pišem ono bodove, kako moraš idu? Moraš računat bodove, moraš računat. Pa nema šta, samo 3, 2, 5 upišem, a ovako mi je isto lakše, mi dodužim i sabiram. Zavis, svaki ima svoj stil.
Real bod. Traditional. Kad je u borilištu u onom našima i ste napeti u onom klubinu, kad daje opet. Ja mu pisao bod, ja. Dva boda skoči. Od jednog udara. Svidio. Glava. To je dva ista ona, hit levela, 49-4. Znači im vidiš dva hit levela za redom, to je neka greška. Nema šanse iz jednog udarca dva puta. 2 i 4.